Sami timovi za implementaciju bi trebali da se bave onim tehničkim delom sprovođenja sporazuma koji je potpisan. Taj briselski sporazum može se u jednom delu nazvati načelnim i moguće je da u nekim detaljnim analizama tih timova je došlo možda do nekih podeljenih mišljenja ili nerazumevanja, ali ono što je jasno to je da je strateški okvir upravo taj briselski sporazum i siguran sam da će sastanak premijera Dačića i gospodina Tačija biti okidač da se u tu implementaciju uđe, ne samo zbog našeg interesa za dobijanjem datuma, već i zbog interesa prištinskih vlasti. Mislim da mi ne možemo ići nazad od počinjanja implementacije, zaista ne trebamo da sagledavamo fatalistički i da to sagledavamo kroz onu prizmu štapa i šargarepe, nego da na jedan realističan način dođemo do održivog modela od počinjanja implementacije. Ako smo mogli da dođemo do sporazuma koji je veoma kompleksan, onda sam siguran da možemo da dođemo do nekog održivog modela za odpočinjanje implementacije i siguran sam da naša spremnost uopšte nije dovedena u pitanje. Kada kažem naša spremnost, spremnost Vlade Republike Srbije, premijera Dačića, države Srbije, a ukoliko sa druge strane imamo neke impulse da možda postoji neka prikrivena želja da se možda ne uđe u tu implementaciju, to naravno nije naš problem. I siguran sam da će i Evropska unija umeti da vrednuje ono što je do sada uradila država Srbije.